Ja to razumijem, ja sam samo u trenutku sam poludila, ne moram se to da kažem, ali to mi danima tu stoje, osjećam tu neku tenziju među svima nama. I koliko mi je krivo, majke mi, baš ovaj pored... Pričala sam te slovi, neću da ispadne pričam iza leđa, znaš, ja kad sam rekao, baš mi je krivo, da su odvojile od Sanje, od Jovane, tako sam obukala, ne, od Ane me zabola, ne, ona je, ono, duša tu, ne, ja ne volim ljude koji nemaju svoje mišljenje, ne volim ljude koji nemaju svoj stav, to je za mene Ana. Ana je uvijek neutralna, uključa se meša, uvijek ona tu i na moj, na njenu, i na njegovoj strani, i na sve, super sve, ja takve ljude ne mogu metati, takve ljude ne mogu biti prijatelji. Ja to znam i ti Sanja, ali ja to znam, ja zato vas ja i volim, jer ste vi meni drugarice. Ja sam rekla, joj, objasni mi kako je sad od tebe, ako si ti ušla, da odbrniš Slobodana i sve i podereš što ona meni rekla. Slušaj, veruj mi da ja zbog sebe, upravo kao Luna što je dostojanstvena, ja ne želim da Luna to da radi, to što imamo ja i Sloba i to, to je naše. Ne želim zbog istog dostojanstva kao Luna, znači ne bih mogla. Veruj mi da bi kao dve žene, bez ono što su ovo dešava i da bi voda je nastrano i ona. Ali ja njoj kažem, onda si kontradiktorna, onda znaš da je pocneš, znaš da budeš jedan čas se razpravljala, sad ti povrata se razpravljala sve. Sve sam ne rekla. Ja bih volila takvog druga. Kaže ona, ja bih volila da nije ovo ovako, da se možemo se dužiti, imamo zajedničke teme sve. Ali ja njoj kažem, ne bih mogli se dužiti, ti kod da si ti dobra, raspoložena i sve. Ne možeš kad ti radiš tu stvar, ti si za mene kolerant. Ti meni kriješ super, pričamo o firmama, pričamo o profesiji, ali ti radiš stvari koje meni neki čovjek koji ima svoj stav više ne može da radi. Ona meni, ako je sve to super, sve tako se ne bavila, ne možeš da radiš takve stvari. Onda budi mangup, pa ustali pa reci, ako hoću da radim, hoću Slobodan da te jebe, hoću ovo. Znači što sam ja tako. Ti hoću vam sanje. Mene boli kurac, ja sam jebe. Neću, velika razlika kad nešto nećeš i ne želiš. Razumeš? I da li smeš, ne smeš sve. Ne možeš ti niče.